okviru ovoga trogodišnjeg projekta nastojimo da damo doprinos rešavanju problema prezaduženosti privrednih subjekata Zapadnog Balkana, kako bismo privrednicima ukazali na instrumente koje im stoje na raspolaganju da svoje finansijske probleme reše na najbolji mogući način, da naplate do sada nenaplaćena potraživanja, da se reši pitanje problematičnih kredita, čime bi se postigla i veća pravna sigurnost za investiranje i olakšalo poslovanje svim privrednim subjektima. Do sada smo ovo predavanje imali prilike da organizujemo u preko 20 gradova širom Srbije. Danas su i privrednici u Pirotu mogli da čuju kako da prepoznaju rane simptome krize, kako bi na vreme identifikovali uzroke koji su doveli do problema i pristupili njihovom blagovremenom rešavanju. Koji im instrumenti stoje na raspolaganju da reše probleme? Jedan od instrumenata svakako je medijacija, i to medijacija kako u privrednim sporovima, tako i u stečajnom postupku. Medijacija je instrument koji pokušavamo da približimo privrednicima u saradnji sa Ministarstvom pravde. Moram reći da su Ministarstvo pravde i Kasacioni sud doneli uputstvo o široj primjeni medijacije u Srbiji, a da je Privredna komora Srbije sa Privrednim apelacionim sudom potpisala sporazum o saradnji na široj primjeni medijacije. Takođe, u okviru ovoga projekta organizujemo obuku medijatora i promotivne aktivnosti kako bi privrednici shvatili da je medijacija jedan jednostavan, efikasan, brz način za rešavanje problema sa kojima se suočavaju. Dakle, medijacijom za jedno relativno kratko vreme možete postići, uz pomoć medijatora Privredne komore Srbije, možete postići dogovor sa svojim partnerom i sačuvati poslovne odnose. Dakle, van suda, bez plaćanja taksi, bez predugog čekanja na rešenje sporova. Koliko je medijacija pogodan način za rešavanje sporova u privredi, dokazuju i iskustva drugih zemalja. Primer radi, samo u Italiji je za godinu dana obaveznog pokušaja medijacije pre odlaska na sud rešeno preko 90.000 predmeta, čija je vrednost bila preko 30 miliona evra. Naravno, svaki, da kažem, pionirski poduhvat zahteva mnogo truda, angažovanja i nešto malo vremena, zato smo na terenu da to približimo privrednicima i nadamo se da će privrednici prepoznati mogućnosti kojim postupak medijacije pruža. Samo još jedno pitanje, ovo su zaista bez sumnje jako dobre stvari i instrumenti da se pomogne privrednicima. Međutim, kada ste spomenuli stečaj kao jednu od mera da se izađe iz krize, često u praksi ona ne bude do kraja sprovedena, već firme budu likvidirane i gašene. Suština i samog stečajnog postupka, pa i ovoga projekta, je u tome da se stečaj više ne doživljava kao prestanak poslovanja privrednih subjekata. Naprotiv, da se kroz stečaj privredni subjekat sačuva i nastavi održivo da posluje. Pri tome, koliko će to uspešno biti, zavisi od svih aktera u stečajnom postupku, i od stečajnog sudije, i od stečajnog upravnika, i od rukovodstva jedne firme, koliko će oni uspeti da prepoznaju svoj interes i da se za taj interes bori. Danas smo imali prilike da čujemo i nešto malo više o stečajnom postupku i o tome šta je sve moguće učiniti u stečajnom postupku i kako je moguće pomoći privrednicima da iz stečajnog postupka izađu živi i nastave održivo da posluju. Dakle, mogućnost postoje, potrebno je samo raditi na tome.